I naravno, ono što mi najviše volimo da čujemo, slojevito se oblačite i znate o kome pričamo i sa kim. Dobro jutro, doktorka. Evo, cele godine mi čekamo da vi nama dođete u studiju. I tradicionalno 31. da se družimo. Dobro jutro pre svega gledalcima, dobro jutro vama i ja nikad ne prođe moje jutarnje uključenje da ne pozdravim i sve one koji realizuju ovaj jutarnji program. Jer zaista velika mašinerija učestvuje u tome da ovaj program izgleda briljantno. Doktorka, evo čuli smo malo pre u Čačku napravljena najveća torta, pa se pričalo o tome i kaže evo sagovornica naše koleginice, mi ćemo poslati tortu nekome koji će cele noći brinuti najviše o nama, na primer hitnoj pomoći. Jeste, i pozdravljam to. Zaista su lekarski timovi veoma vredni i veoma radni i po svim vremenskim uslovima rade i kada je subota i kada je nedelja i kada je praznik i Božić i sve ono ostalo što nas sada očekuje i što nas je očekivalo, zaista podmlađene ekipe koje su profesionalne, stručne i vredno ih je nagraditi. Zaista, mislim, ja ih izuzetno cenim jer ja sam prošla kroz sve to i kroz teren i kroz 94, odnosno našu centralu, sada 1-9-4, ali ono što mogu da kažem, veoma smo obradovani juče, jedna torta koja je stigla nama, zahvalnost, verovatno, svim ekipama i svima onima koji učestvuju u radu hitne pomoći. Tako da smo veoma, veoma zahvalni. I ono što je najbitnije da kažemo odmah, da ne dužimo, ne preterivati u hrani, ne preterivati u piću. Međutim, znamo da će se desiti obratno i da će biti problema kod pojedinaca. Naravno. Kako rešiti problem ukoliko se pretera sa pićem i kako rešiti problem ukoliko se pretera sa hranom? Pa uvek je najbolja preventiva. Uvek je onaj ko zna da mu ne odgovara. Znamo, doktorka, ali vi sami znate kako je situacija. Znam kako je, ali to može da bude, da se završi i tragično. Pogotovo za adolescente i za one koje nisu navikli na pića. Pa prvo i pre svega ne treba mešati pića. Uvek treba imati podlogu ako je već neko, a Nova godina jeste takva da se ljudi razvesela, a verovatno i alkohol malo pridonosi tom opuštanju. Tako da ne treba prvo mešati pića. Oni koji su mladi i koji grupno učestvuju u tom novogodišnjem iščekivanju i dočekivanju, svakako se uplaše kada se desi kod nekog, a uvek se desi kod nekog, da neko eventualno upadne u alkoholnu komu. Ne treba bežati od takvih, jer smo bili u situacijama da se ljudi uplaše i logično je da se čovjek plaši takve situacije. Zato odmah treba zvati hitnu pomoć. Zato odmah treba zvati 1-9-4 i naravno naši lekari su veoma stručni da povrate osobu, mislim, u jedno vitalno stanje i da prevezu i institut, nacionalni institut. Ali da do toga ne bi došlo, ukoliko dođe do jednostavno situacije da osetimo mučninu, možda smo se prejeli, ili mučninu možda smo popili koju čašicu više. Pa sad nije za jutarnji program sebi, da kažem, ako se neko prejede u tom momentu, šta će se desiti? Naravno, digestivne tegobe u smislu toga oslobađanja suvišnog sadržaja. Jel postoji možda neka hrana koju treba da pojedemo sutra, da ujutru ne bi li se sve to sredilo? Da, postoji. Pa naš nacionalni kiseli kupus toliko može da nam pomogne, lagane čorbi, da, sa dosta povrća, supe sa dosta povrća i sa nekim laganim mesom mogu da pomognu, naravno, da malo ispustimo stomak posle novogodišnje noći. Ali ja mislim da nije sama suština novogodišnje noći da jedemo, da pijemo, nije u tome, u druženju je, u opštem nekom, da kažem, povezivanju ljudi. U tome jeste čar. I mislim da ne treba, ono što ste vi sa početka rekli, da treba biti umeren. Zaista je to neko pravilo. Umerenost u svemu, to je zaista zlatno pravilo i ne možete očekivati ništa loše od toga, a pogotovo ako ulazimo u novu godinu i ako već nešto hoćemo i predviđamo i zato se čeka nova godina da nam bude bolje, onda nemojmo dozvoliti da svojim zdravstvenim stanjem pokvarimo to raspoloženje. Doktorka, gde ćete vi sačekati novu godinu? Ja ću sačekati sa prijateljima. Odlično. Sa prijateljima u jednom restoranu, tako da, ali ću biti, da vam kažem, jednom polovinom uka i oka i osluškivati šta se dešava, s obzirom da to očekuju, naravno, i agencije i televizije. Naravno, doktorka, hvala vam najlepše što ste bili naša gošća ovoga jutra, to je pre svega. A zatim, hvala najlepše što možda u toku godine vas ne vidimo možda nekih 20-ak dana, možda.
kada vas menjaju kolege, što nas uvek obaveštavate o svemu i pre svega hvala svim vašim kolegama koji se trude da nam pomognu kada nam je najteže. Da, posebno njima, jer da nije njih, možda ne bi bilo ovog izveštaja. Tako da se ja isto njima zahvaljujem i svim službama koje rade u novogodišnjem. A vi im prenesite sve pozdrave od nas. Svakako. Hvala vam puno. Još jednom, doktorka, hvala i ja ispred ekipe čitavog jutarnjeg programa vas pozdravim i želim vam sve najlepše u Narodnoj godini. Hvala puno i ceo RTS, naravno. O beogradskom dočeku ispred Doma Narodne skupštine govore nam Tanja Zindović, njen gost Darko Glavaš je sa njom.